Diktator je sinoć izdo naređenje, niko osim njega ne sme da se penje. Sem njegove žene, ćerkice i sina, niko drugi ne sme gore do visina. Diktator se kune u svoje poštenje, sledi istrebljenje svakom ko se penje. Diktator se penje, gleda sa visine, kako narod stenje, kako narod gine. Diktator je jutros javio dekretom, niko osim njega ne upravlja svetom. Diktator je rekao, čekam s nestrpljenjem, šta to ima gore, još uvek se penjem. Hoću da se uverim sa aspekta svog, da li tamo gore egzistira Bog. Postupit ću onda sasvim nesebično, sebe ću za Boga proglasiti lično. Diktator je jutros javio dekretom, niko osim njega ne upravlja svetom.